Veliki pozdrav, dragi drugari, i dobrodošli u novi video. Nadam se da ste dobro i da ste uspešno kreirali ovaj savršeni dan koji je pred vama. Moje ime je Aleksandar Simić, po struci sam diplomirani ekonomista, osnivač SimaMed brenda i naravno naše online Samos akademije. U današnjem videu želim sa vama da podelim veoma važnu lekciju o uspešnoj komunikaciji, o tome kako da uspešno komunicirate i zašto vas ljudi ne razumeju. Zašto vas ne razume partner? Zašto vas ne razumeju roditelji? Zašto vas ne razume sestra? Zašto vas ne razume brat? Zašto vas jednostavno ljudi koji vas okružuju ne razumeju? Tako da, dobrodošli u jedan od najvažnijih vida uspešne komunikacije. Pa, hajmo da krenemo. Često dolazimo do sukoba, često dolazimo do raznih konflikta, često sebe opsujemo, a često opsujemo i druge, često sebe pošaljemo tamo negde u p***, a često i druge pošaljemo na isto mesto. Veoma je žalosno kada vas drugi ne razumeju, ali veoma žalosno ako vi ne razumete sebe. Kako da vi uspešno komunicirate sa drugim ljudima? Hajmo da uzmemo primjer roditelja. Roditelj koji je pre svega zabrinut za svoje dete, koji gaji veliki strah da se detetu nešto ne desi ukoliko ode na put ili ukoliko jednostavno ostane samo, da se ne povredi, znači brdo, brdo strahova. Naši roditelji su ti koji su se postavili tako prema nama, a tako ćemo i mi možda sutradan da se postavimo prema našoj deci. A to će u nekom periodu eskalirati na sljedeći način. Nemoj to da radiš, povredit ćeš se. A vi, umjesto da budete svjesni situacije zašto je tako, vi ćete roditelja da jednostavno oterate tamo gdje mu nije mjesto. Reći ćete mu šta ti znaš, pusti me, ostavi me na miru i brdo, brdo, brdo stvari. Roditelja ćete povrediti, prijatelja ćete povrediti, saradnika, bez obzira bilo koga. Vi ćete povrediti osobu i nećete biti ni svesni koliko ste o jednoj osobi naneli štetu. I ne možemo ne komunicirati, uvek komuniciramo. Ali veoma je važna stvar da napravimo jednu koleraciju između dve stavke. Mi često govorimo i često govorimo, ali mi uspešno ne komuniciramo. Mi ne komuniciramo, mi samo govorimo. I hajmo da pokušamo da od sutra, odnosno vi da pokušate od sutra, da napravite tu paralelu i da napravite tu razliku između onoga što ste govorili svim svojim prijateljima, roditeljima, bilo kome. I hajmo da pređemo na drugu stranu, odnosno other side. Da pređemo na onu uspešnu komunikaciju. Hajde da pokušate da pre nego što izazovete reakciju i pre nego što krenete ono, sada vam neko nešto kaže, nemoj to da uradiš, to polomit ćeš se, razbit ćeš to. Naš um ne prepoznaje negaciju i to čak 99%. I ako vam neko kaže, nemoj to da uradiš zato što ćeš pasti, nemoj da polomiš slučajno to, vi ćete nesvesno, na nesvesnom nivou, već polomiti tu čašu i samim tim to će biti i uzrok u vašoj realnosti. Ne mora to biti momentalno, kad vam neko kaže nemoj to da uradiš, ti ćeš to uraditi. Nećeš ti možda momentalno to uraditi, ali ćeš u nekom trenutku toku dana baš to uraditi ili ćeš razbiti tu čašu koju su ti rekli da ne razbiješ. Jednostavno, ne možemo da smatramo uspešnu komunikaciju ukoliko prihvatamo ono što nam neko kaže. I ukoliko na to prihvatanje mi nadovežemo veliki razdor u komunikaciji. Samim tim, ako vi roditelju sve na svetu i na neki način narogušite njegov uticaj, samo zato što vam je rekao nešto iz zaštite, vi ćete jednostavno osjećati to možda agresivnost, ali u dubini duše će vam doći kasnije na naplatu. Jednostavno,
Svako od nas govori svoje najbolje namere. I to je veoma važno da razumemo. Možda jedno nešto od najvažnijih u ovom videu. Jednostavno da razumemo da svako od nas govori iz neke najbolje namere. Niko vam neće nešto loše reći. Jednostavno, ukoliko posmatrate sa aspekta komunikacije, da ne možete ne komunicirati, da mapa nije teritorija, da jednostavno budete svesni odluke da svakog ponašanja se krije neka dobra namera, samim tim ćete biti i na svesnom nivou prisutni u sadašnjosti i znaćete da bilo ko od vaših sagovornika iz okruženja govori iz najbolje moguće namere. Zato želim da u narednih par dana izgovarate aksiom da svako govori iz najbolje namere, da svako govori iz najbolje perspektive o nama. Jednostavno, da niko ne misli ništa loše o nama, već je tu jer je tako naučen da govori i tako se ophodi i prema drugima i prema tebi. Meni je često smetalo kada meni kažu nešto roditelji, iako sam stariji. Ajde da kažemo stariji. I jednostavno, često me na neki način sabotiraju. Ne, možda sam to mislio tada. I možda je upravo agresivna komunikacija dovela do jednog razdora. Do razdora i osjećaja krivice i do osjećaja možda usamljenosti i bilo čega. Zato je i veoma važno da kada vam roditelj nešto kaže, pre nego što vi izazovete sebi reakciju, da jednostavno prihvatite to. Na koji način? Prihvatite tako što ćete se setiti da iza svakog ponašanja se krije dobra namera. Iza svakog mog ponašanja se krije dobra namera. Iz svakog njihovog ponašanja krije se dobra namera. Samim tim ćete u tom trenutku napraviti veliki pomak u vašoj neurologiji. Jer jednostavno to je aksiom koji je upravo povezan sa našom uspešnom komunikacijom. Mi smo do sada govorili i uvek govorimo, ali mi ne komuniciramo. I to je veoma važna koleracija da napravite i da budete svesni da svako govori iz najbolje namere i da se iza svakog ponašanja krije dobra namera. Zar to nije dobro što znamo? Zar vam nije lakše sada kad znate upravo ovaj aksiom koji sam vam rekao? Zar vam neće biti sada lakše da ne zapadate u jednu kolotečinu samosabotaže, konflikta, razdora? Hajmo, ja ne mogu umjesto vas. Ja sam ovo na teži način naučio. Ali sam ga naučio, usvojio, primenio, jednostavno integrirao u svakodnevnom životu, u svakodnevnoj rutini. Bilo da mi sada neko bilo šta kaže, može da me povredi na nekom svesnom nivou, ajmo reći tako, ali na nesvesnom nivou neće me povrediti. Jer znam da je govorila iz neke najbolje namere. Ako vam roditelj kaže, nemojte da razbijete tu čašu, govori vam iz jedne namere da vas zaštiti, da se ne posečete. A vi, ne shvatajući to što je roditelj želeo da kaže, vi ćete u sekundi roditelja oterati tamo gdje mu nije mjesto. Zato u ovom kratkom videu o uspješnoj komunikaciji, zašto nas ljudi drugi ne razumeju? Zato što mi govorimo, a mi umjesto da komuniciramo. I zato što ne razumemo da se iza svakog ponašanja krije dobra namera. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, obavezno se prijavite na kanal. Naravno, ostavite neki komentar. I naravno, ukoliko vam se svidao, lajkujte ovaj video.
Biće još puno toga što vam spremam, a moja sutrašnja gošća jeste Milan Tonović u 13. epizodi podcasta Putem uspešnih. Što se tiče moje prve autobiografijske knjige, ona je svega ostala još u par komada. Svega 3 komada i na neki način je postao moj bestseller. Tako da, ukoliko vam se knjiga dopada, odnosno želite da je poručite, od srca vam preporučujem da je poručite u opisu profila. I siguran sam da će vam otvoriti neke vidike koji je Aleksandar bio, a koji je Aleksandar sada i koji je Aleksandar iza okvira našeg. Zato što mi često vidimo osobu možda nasmejanu, ali možda iza tog osmeha se krije možda umor neki i brdo, brdo toga. Tako da uživajte u današnjem danu, ja vas pozdravljam i vidimo se uskoro. I svakog ponašanja krije se dobra namera. Uživajte i integrirajte ovaj aksiom. Volim vas i pozdravljam. Ćao!